U Pomoravskom okrugu kukuruz je zasejan na oko 40.000 hektara. Berba je u toku. Za sada je obrano oko 25% parcela pod kukuruzom. Prinosi su ove godine izostali malo, znači oni se kreću od nekih 3,5 do 4 tone po hektaru, opet u zavisnosti od parcela i od primenjene agrotehnike, negde prinosi budu i malo bolji gde je sklop dobar. Što se tiče našeg ogleda, mi smo se trudili da to bude sve perfektno. Osnovnom obradom smo obavili unos 250 kg MPK 3/16. Kasnije smo zatvorili zimsku brazdu u predsetvenoj obradi. Tad je bilo sve idealno, bilo je i padavina, bilo je svega. Tada smo dodali 250 kg ana. Mi smo 30.4. obavili setvu ogleda. To je sad neki po meni optimalni rok, jer se setva malo pomerila, jer znamo da u hladno zemljište neće brzo da nikne kukuruz. Njemu treba na dubini od 10 cm da bude 10 stepeni temperatura da bi on nikao za 8 do 10 dana. Tada smo i obavili prskanje na crno i u tom periodu usev je bio u perfektnom stanju. Imali smo malo problema sa fazanima koji su nam proredili usev i tu može da se primeti da je probila korovska vegetacija, ali to opet nije strašno, nije bilo nekih širokolisnih korova, možda malo muhara. A 16.6. smo radili špartanje, to jest međurednu obradu, sa prihranom 200 kg kana. To je izuzetno značilo našem usevu, tako da se nadamo opet kod nas da bude nešto malo bolji prinos za razliku od ostalih. Opet napominjem, pored u rečnim tokovima prinosi će da budu daleko bolji, gde je zemljište i bolje i rodnije i gde je primenjena puna agrotehnika. Zbog klimatskih promjena i sve veće suše, poljoprivrednicima se savjetuje da neke hibride kukuruza sade ranije, a neke kasnije, kao i da navodnjavaju parcele ukoliko su u mogućnosti.